Veće od sutra će biti priključena i struja, ja verujem da će od petka ljudi početi postavljaju svoje radnje i verovatno već u nedelju će tu biti one galame, verovatno će se krenuti da se nešto radi, bit će postavljeni svi. Tako da očekujemo eto, vaša krene već od nedelje, zvanični početak je utorak. Dobili smo izveštaj o ispravnosti vode, dakle svi uzorci su ispravni, voda je već priključena. Urađena je deratizacija, dezinsekcija, dezinfekcija i sve ono što su nas tražili. Jutro smo imali sastanak sa predstavnicima MUP-a, sa vatrogasnom jedinicom i sa hitnom službom. Njihov službeni ulaz bit će sa onog puta za građanstvo i ove godine ne. Stav MUP-a je da i dalje sa velika frekvencija saobraćaja, da još ima teških kamiona, ali će taj put biti, pošto je tu svakako prohodnije, biti za ove hitne slučajeve, za hitne službe. Sa MUP-om smo dogovorili oko njihovog dežurstva i ovde i na tom prilazu tamo, tako da je već sve spremno.